Već sam ga koristio, tako da je malo prašnjav i prljav. Inače, zadovoljan sam snagom. Jedini problem što perač pod pritiskom ne greje vodu, što mu trenutno nije mana s obzirom na cenu i kvalitet. Jedina zamerka mi je bila to što je crevo visokog pritiska 3 metra. Potrebno je duže crevo za nesmetano korišćenje uređaja i da isti ne bi premeštali stalno. Probat ću da nađem i kupim duže crevo od 5 ili 6 metara. Bitno je samo da su konektori isti. Njegova cena ne bi trebala da bude veća od 1500 dinara. Pre puštanja u rad, potrebno je ispustiti vazduh iz sistema. To ćemo raditi tako što ćemo da uključimo uređaj bez uključivanja. Kada završimo, zatvorimo, postavimo nazad i uređaj je spreman. Uključimo. Ovdje sam uzeo jedno parče tepiha